neko ko nije iskoristio svoje pravo iz člana 96. Poslovnika. Da, reč ima narodni poslanik Srđan Nogo. Izvolite. Mogu da se saglasim sa mojim uvaženim kolegama da treba donositi odluke i voditi politiku koja je u skladu u interesu građana Srbije i zbog toga smatram da treba odbaciti ovaj predlog zakona o stanovanju kao nešto što je na štetu građana Srbije i što izbija novac iz njihovih već osiromašenih džepova. I ja opet ponavljam, ako hoćete da uvedete red, povedite prvo red tako da ljudi imaju novac, imaju sredstva da obezbede sebi dostojan život, a ne sve red, evo već 16 godina kako smo na tom putu u Evropsku uniju i kako se uvodi red u ovu zemlju sve preko leđa i grbače ovog napaćenog naroda. Ali da se osvrnemo na još jedan zakon, zakon o upravljanju aerodromom. Ja mogu da se saglasim sa poslanicima Srpske napredne stranke koji su iznosili podatke o uspešnom poslovanju aerodroma u Beogradu. Ali onda moram da postavim pitanje čemu jedan ovakav zakon i čemu uopšte namera da dajete na koncesiju aerodromu u Beogradu, aerodrom Nikola Tesla. Ako taj aerodrom ima vrhunske rezultate u poslovanju, a recimo da je već za prvih 9 meseci ove godine prešao cifru 21 milion evra profita i da je procena će imati preko 26 miliona koliko je stvario prošle godine, a da su naravno investicije svake godine sve veće i veće i povećavaju se, i, ja mislim koliko su iznosile prošle godine, ispravite me, 4 milijarde dinara ili ove, zašto ga onda dajemo na koncesiju? Svako zna da su aerodrom i monopoli. Znači, monopol je imati aerodrom. Ne možete vi tu da uvodite konkurenciju, znate. Drugo, aerodrom je brend. Aerodrom je brend. Aerodrom Nikola Tesla u Beogradu je ozbiljan brend. To nisu samo materijalne ulaganja, tu se decenijama ulagalo. Ali tu je mnogo više i od pista i od sve te tehnike. Tu je pre svega i bezbedonosna infrastruktura. Tu je obučenost kadrova. Znate, obučenost kadrova je nešto što je takođe vrlo prepoznatljivo. Dalje, tu je servisiranje koje daje država besplatno, vatrogasna podrška, MUP, državna bezbednost, svi se oni nalaze i skoncentrisani su na aerodromu. To, takav brend i takvu vrednost, zašto bismo uopšte nekome davali? Ako već posluje dobro, a ne može da posluje dobro, ako ne posluje dobro, to je onda kriminal, da se ne laže. I svako zna da će prihodi i da će aerodrom Beograd imati rast i po broju putnika, i po transportu robe, i po ostvarenim prihodima. Zašto onda dajemo nekome to na koncesiju? Odnosno, ja bih morao da preformulišem ovo pitanje, kome želite da date aerodrom Beograd? Sa kim ste već napravili dogovor i kome želite da prebacite ovaj posao? To je ono ključno i pravo pitanje, jer neverovatna stvar je, aerodromi su u većini zemalja sveta u državnom vlasništvu. Svugde gde su prešli u privatne ruke, jedina gora stvar od državnog monopola je privatni monopol. Svugde gde su prešli u privatne ruke, došlo je do dodatnih troškova za putnike. Znači, mi kao putnici, recimo, sa aerodroma koji koristimo aerodrom Beograd, na svaku aviokartu plaćamo 30 evra, znači aerodromski taksi, 10 evra bezbedonosni taksi i tako dalje, minimum. To su fiksni troškovi koji samo se naplaćuju i to je veliki izvor prihoda. Zašto bismo nekome dali taj izvor prihoda, pogotovo kad znamo da će ti prihodi rasti? Ako vi imate 30 miliona evra godišnje sada prihoda, u sva izvlačenja novca koje imate sa aerodroma Beograd, a to je fabrika para. Sa tendencijom rasta. Da mi neko kaže da država nije sposobna da upravlja takvim preduzećem, to onda država nije sposobna ništa da radi. Ako možete da upravljate državom, vi možete da upravljate bilo kojim preduzećima, pogotovo preduzećem koji ima monopol. Svako bi mogao da upravlja tim preduzećem. I hteo bih da vas pitam, gospođo ministarka, znači da mi to odgovorite, s obzirom i da imate iskustvo rada na aerodromu, kada ste otišli iz Savezne vlade kao savjetnik gospodina Labusa, koliko je meni poznato, vi ste zasnovali radni odnos kao konsultant sa gospodinom, dok je aerodrom upravljao gospodin Nebojša Nedeljković, takođe kadar G17+, doduše on se nije proslavio, ali eto, vi ste tada videli kako se loše upravlja aerodromom, sada imamo situaciju da se bolje upravlja aerodromom, pa bih voleo da se izjasnite o tome. Takođe bih vas pitao još jednu stvar. Kažete da ćete podzakonske akte doneti u roku 90 dana. Koliko je meni poznato, imate 120 do 150 ljudi u vašem ministarstvu koji se bavi u tom upravi koja je nadležna za aviosaobraćaj. Pre recimo 16 godina u tadašnjoj saveznoj državi, ja mislim da je taj broj bio 20-ak ljudi, ne veći od 20 ljudi, što znači imamo jedan rast od 6 do 7 puta broja zaposlenih i nikada rokovi za donošenje podzakonskih akata nisu bili toliko veliki. Pa bih voleo da pitam šta radi tih 120 do 150 ljudi, zaista ne znam tačnu cifru, znam da je u tom rasponu i zašto im treba 3 meseca da donesu jedne takve podzakonska pravila. Kako izgledaju koncesije kada sa njima radi Srpska napredna stranka? I ono što me najviše brine, bojim se da će tako proći aerodrom Beograd, pa 9. novembra vlada Republike Srbije je zgradu Geozavoda dala na 30 godina korišćenja Beogradu na vodi,
Uloženi je 2,5 miliona evra od strane arapskog partnera, ali vrednost tog 30-godišnjeg zakupa, kada pomnožite sa 6.000 kvadrata puta 10 evra, koliko košta mesečni zakup puta 12 meseci puta 30 godina, to je preko 21 miliona evra. Da li će tako isto proći aerodrom Beograd, to je jedno ključno i ozbiljno pitanje na koje moramo da odgovorimo. Što se tiče saradnje sa Kinom, da, mi se zalažemo i pozdravit ćemo ovaj sporazum koji zaključujemo i ponavljam, kada smo imali sastanak sa tada mandatarom, gospodinom Vučićem, ovde u ovoj Narodnoj skupštini, mi smo upravo ukazali kako može da reši problem prezaduženosti Srbije. Kako je već uradila Mađarska, kako to ima nameru da učini Bugarska. Da omogući da otkupe obveznice kojim bi se finansirao naš spoljni dug na period bez kamate od 5 do 7 godina i na taj način da se zahvalimo i MMF-u i Svetskoj banci, baš kao što je uradio Viktor Orban, i da budemo u mogućnosti da vodimo nezavisnu politiku. Zahvaljujem kolega Nogo.